U današnjem videu hrana nam spona razne strukture po kojih ćemo vjerovatno proći Minecraft. Mislim, pokušat ćemo. Vi lajkajte ovaj video i zaštitajte subscribe ako želite još ovoga. Odmah na prase idem. Zato što nam treba hrane. Znate i sami šta će se desit kad ubijemo. I kad pojede dođe vamo prase jedno, čekaj, stani. Umrlo je samo, nisam i ja. Ali morat ćemo naći. Ajmo mi povut. Odmah imamo ovo drveće. Kako je ovo dobar biom actually. Ovdje se nešto poplavilo. Trebam kamenja da napravim pešnicu. Da ispjećemo ovo. Znači treba će mi prvo pikex. I šta bi mogo napraviti još? Mogu mi napraviti X. Zašto? Zato što je jako bitno. Znači moramo napraviti pešnicu. Ali nemam wooda. Moram po wood. I need the wood. Kokoš. Ne. Ulaz. Gle ovo kokoš vulam. Dođi vam. Dobro i bolje ti je, znaš. Trebamo ovu svu hranu napraviti. Znači što više hrane. To će nam puno značiti jer će nam trebati jako puno toga. I ja onda ispjećem ovo jedno. Šta gledaš? Nema te više. E, što si gledala, si gledala. Ajmo sad vidit šta će se desiti kad bismo mi pojeli ovu jednu kokicu. A bešćeni spuni. A dobro. Ja moguće ovo. Što mi ni dalo, ne znam. Nešto mi treba. Gledaj još ovo. Što ću ovo peć? Na sad dobar pikex napravi da bi mogo sve to kopat tamo. Ne, je moguće ovo. Živio sam, dobre. Daj molim te brže dok mi ni creeper došao. Jer ako mi creeper dođe, ja sam, razumeš me, nema me živog. Okidoki, idemo gore. Ali ja bi prije nek što odemo mi gore, ja bi bolje da spavamo. Jer će, ovi će nas tuć. Dobre. Ma ja sam profesionalac, ali ja moram jest. A je moguće ovo? Dobro i bolje ti je, znaš, čekaj. Da tebe ubijem. Čekaj. Je moguće, End City! Tamo je dobro, ali... Kako ću ja? A ovi me da ganjaju! Ček, moram ih ubiti, taj dan da dođe. Dosta sam bez sjekire. E, ja moram sad ovim tuć. A dobro, čekaj, možda ima unutra. Da li se isplati ići unutra? Dajmo prokopat. Uš, tu može biti elytra. Okidoki. Dobro. Kad se prvi put se nalazi u ovakvom nečem, dobro. Fali mi još jedan blok. Vidim ja to. Šta se desi gore? Šta ima gore? Šta nema šulkera ovdje? Holy moly. Dobro i šta gore? Nema ničeg. Ja izađem ja odavde. Morat ćemo mi nešto. Ja ću morat pojesti. Kaj se? Opet beše. Ala, šta je ovo dan, te dragi? Ništa, idem gore. Dozgo ćemo probiti tu beše. Daj golda malo, brate moj. Evo lampa. Mogu sam i ostaviti, bi mi svijetila ovdje. Ovdje ima golda. Ja mislim da sa tonom neću moći, ili? A ja se s tonom ne mogu to kupiti. A daj što ne mogu neki boks naći, nešto da nađem unutra. Evo ga. Znao sam. To sam ja htio reći. Nice mrkvice zlatne. Kako je to uvijek lijepo imat. Reci da tu ima. Tu mora biti isto neke. Evo ovdje ima stepenice. A šta ću gore kad nema? Ako nema, ima ender chest. Evo ga i ender chest. A on njem nema ništa. To mi reci. To mi re... Može. I šuze. Može i ovo. Može sve familijom, može. Ali ćemo morat nešto pojest uskoro. Idemo prvo gore, actually. To znači da mi nećemo morat ići u ender. Njao, kako mrzim ovo. Izgleda ne budemo i moram jesti. Šta će sponat sad? Neki... Jo! Gledaj ispod šta sam ja prošao. Ti ovaj mali. Bio je tu. A pao je dolje. Pao dolje čovjek. Juj, kulda. Golden apple, gledaj ovo. I napokon irona. To je jako lijepo za vid. Morat ćemo neki bucket napraviti. Evo golda. Ovo je ništa to. Ništa ovo. Obsidijan i to. Ništa. Kako se ovo šuze? Dobro, daj golda, daj ovo. Samo da si napravim nešto s ironom. Ček. Mogu bi imati, imam dovoljno golda za da napravim si ostatak. Cui, sad sam full. Sad je Casey spreman da prođem i da... Čekaj, moram ovako staviti da se vidi. Au, još ima. O, pa to mi reci familio. Dobro, krije mi ne treba. Uf, hrana nam treba, to će nam trebati. Da imamo ovo tu. Nether scrap je moguće sword. Pa čuj, razumeš, brate. Može još jedan, daj još jedan. Eros nam treba. Okej, ovo je bilo mnogo lepo, ali... Pora je što mi trebamo još toga da nađe. A da bismo našli još toga, moramo nešto da jedemo. Jao, tamo je nasukani brod. Je moguće da sam...
Rune portal našo. Lagano, lagano, familio. E, a ovo će mi trebat, kako ne. Ovo nam ne treba, ovo ne treba, ovo ne treba. A ne, bolje su mi ove. Ima tamo nasukani brod, tak da idemo do njega. Kaj sam sad spunuo? Opet rune portal. Ne, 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 ne. Šta sam sad? Piramidu sam spono, Jesse! Ja, uplašio sam se. E, ja nikad nisam znao tu piramidu otvarat. A sad ću naučit. Efficiency, nice. Ovo ćemo zamijeniti s ovim. Emeraldi, može. Da smo mi sve našli, čovječe. Joj, ovo je enchantana jabuka, može. Familijom, može. Sad ću još jednom nešto sponat. Kaj sam sad? Opet bešće. Jao! A dobro, možda naćem opet neke dobre stvari gore. I poješ ćemo nešto dalje tamo. Znači, mi možemo napraviti sad lagano. Ja, pa mi ne trebamo ni ići u nether. Sad ćemo mi pojesti nešto. Kaj se spojniti? Evo ga, ruin portal opet. Da me zapali sunce, ali mo... To mi treba! Wow, ovo je skoro dovršen. Mislim, ni ne znači mi ništa kad nećemo ići tamo. A dobro, flinta daj. Upaljače, evo, ne treba mi. Holy moly, koje selo! Šta je ovo? Opet beše. Dobro, ali mislim, oni nisu kao loši, ali treba naći. Bro, kak je ovo pre cool. To volim vidjeti, to me nek... ovo je nice. To volim vidjeti, kad tak do... Ja sam skupljam ove... Nema veze. Ja mislim da ja zmaja mogu sad lagano ubiti. Nasukani brod. Okej, nasukani brod može dati neke dijamante. I nema ništa. A čekaj, ali mogu još nešto stvoriti? Osim ovih 3-4 stvari što sam sad bio. Fortress! A evo ga, Fortress. Ne trebam ići u nether. To smo trebali. Sad trebamo blazove naći, to je to. Okej, tu smo. Di su spawneri? Okej, ovo nije tako loš spawn. Moli, moli, nemojte me napadat, neću ništa. Šta sam sad stvorio? Ajoj! A kako se koristi ovo čudo? Nema šanse, idem blokovima. Ne, ne, ne. Pustit ću se blokovima, jedan po jedan ću odradit, nema veze. Au, a kud mene, tu pored mene leti frajer, ono. A evo ti bow u glavu. Kak se ovo koristi? Šta je ovo? Zaglavi. Aha, nategnem. Dobro. Ovo je pogodak, 100%. Da, koliko je njega gađan svaki put. Treba sam ja bolji bow napred, ne ovaj crossbow. Fulo je frajer. Gle kako ih ubija. Ne, ne, napred, ne, ne, napred. O, ne mogu tu. Samo da se nešto spona. Selo! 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 To mi se još nije nikad. Ma daj, ovaj će me sad napadat, nije mi dobro. Ma što je ovo? Au! Ne, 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 ne. Mrkva, dobro, može. Jao, zaglavit će me. Čekaj, sjekera mi treba. Ne, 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 sam da me ovaj ne. Ne, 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 ne. Šta je ovo sad, brod? Ajoo. Jel to je njega ubijam s ovim stvarima? To je bilo prejako da uspijem. Ne, ne mogu ga. Dobro je. Dobro je, pogodio sam ga jednom. Dođi samo sunce ti tvoje, dođi vamo! Dobro je, ruined portal. Okej, okay, zapalili se, bomo gorili bomo. Kako je moguće da me napadaju? Ne vjerujem vjerovat. Ne, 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 ne. Ala, koliko će ovo? Dobro je, familio. Dobro je. Bježim ja. Koji je proletio? Ovo je prezabavno, jer se spona sve. Aj, kak tak malo damage radi. A dobro, koliko frajer, vidi ga što ruši. Subscribe za još.